Pravim reformu, kraljicu svih torti. Ja mislim, kasno sam se suočila sa njom, ovako genijalnom, jer sam izbjegavala nekako torte sa orasima. Međutim, reforma me kupila za sva vremena još kad sam upoznala, svog dragog, koji je stalno govorio kako jedino reforma valja, ali mora biti posebna. I onda sam ja tragala i pravila tokom godina različite recepte dok nisam našla baš pravu meru i napravila sama svoj recept od raznih drugih. Ovu meru i dok nisam dobila potvrdu da to je ta reforma iz njegovog djetinjstva, koja ima fil koji onaj gusti, malo kao lepljiv, ali nije to možda dobra reč, ali onako punog ukusa taj fil čokoladni, ima puno oraha i ono što je najvažnije, kad sam istraživala i kad sam pravila puno puta ovu reformu, bilo je da se teško pravi, da je komplikovano, da fil se ne može napraviti tako lako. Međutim, našla sam jednu caku koja je jako dobra i otkriću u ovom receptu kako ćete da budete sigurni da će vam ovakav fil, ovaj gusti, dakle vrući, ne onaj hladni, uspjeti i da će biti savršeno dobar. Tako da krećemo sada sa pravljenjem reforme torte. Uživajte u ovoj kraljici. Odlične. Prvo pravimo fil. Inače, prvo pravimo kore u bilo kojoj torti uglavnom, ali pošto se ovaj fil za reformu duže hladi, taman dok se on hladi, mi ćemo imati vremena da napravimo natenane kore. Tako da, pravim gusti fil, odnosno ne onaj vazdušasti i onaj hladni, već onaj vrući koji kažu da je teži za pravljenje, ali, kao što rekoh, našla sam u caku i čak i početnicima neće biti teško. Vidjet ćete o čemu se radi. Za početak, ovdje imam puno putera, kao što vidite. Iseckat ću ga na kockice i tako će se lakše otopiti. Dakle, potpuno u odnosu na druge recepte koje ćete vidjeti malo nestandardno, dakle atipično, što krećem sa maslacem, ali vidjet ćete zašto. Sad ću odmah da vam objasnim. Dakle, stavljam maslac i u njega stavljam čokoladu. 350 grama maslaca i 300 grama čokolade. Čokoladu koju stavite, ona će vam dati i ukus reformi. Tako da gledajte da bude neka čokolada koju volite. Ne mora biti crna jer ona mlečna ima i više masnoće u sebi, tako da slobodno stavite mlečnu. Ja ovdje imam dve vrste čokolade koje sam našla pa ću pomešati. U svakom slučaju stavite onu, kao što sam rekla, koju volite. E sada, zašto stavljam zajedno čokoladu i maslac? Inače ćete vidjeti u drugim receptima da se prvo kuvaju jaja sa šećerom, pa se unutra dodaje, ako mislimo na vrući fil, pa se unutra dodaje maslac i čokolada na kraju. Međutim, tu može da se dogodi da se, kada stavite maslac u žumanca, onako odvajaju taj maslac i te masnoće, pa ne može lepo da se sjedini, pa tu bude malo problem. To je zašto je u stvari reforma bila problematična, odnosno taj vrući fil. Ali, vremenom i nekim već iskustvom shvatila sam da se čokolada i maslac zaista strašno vole. I da, kada njih zajedno otopite i promešate, oni budu tako lepo sjedinjeni i kompaktni. I onda, kada stavimo to sa strane, i onda žumanca i šećer onako pravimo na gusti fil, kada dodamo čokoladu i maslac, oni se savršeno sjedini. I ne bude nikakvog odvajanja, nemate nikakav problem uopšte da li je dobro, da li nije dobro, puno mešanja ili bilo čega. Bude baš kako treba, a opet kažem, za početnike ovo će biti perfektan način, a i za one koji nisu, shvatit ćete koliko je jednostavnije i lakše ovako kako se prave. Dakle, prvo čokolada i maslac. Sada samo sačekamo na nižoj temperaturi, opet su bitni savjeti za početnike, da se otope i da se lepo sjedine. Evo, ovaj deo je gotov. To nam je, vidite, čokolada i maslac kako su lepo sjedinjeni. I to nam je osnovna caka i trik da bi fil, onaj gusti, bio dobar. To stavljam sa strane. A sada ću kuvati žumanca. Evo ovako, ovdje imam jednu šerpu u kojoj se nalazi voda na dnu, evo otprilike ovako, i stavljam preko drugu šerpu tako da ćemo kuvati žumanca na pari. Naravno, voda ne dotiče ovo gornje dno.
imam 14 jaja i sada ću ovih 14 jaja da odvojim. Pola belanaca stavljajte u jednu činiju, a pola u drugu jer kore pečemo iz 2 dela. Dakle, ovdje imam 7 belanaca i sada ću preostalih 7 belanaca da stavim u drugu činiju. Sva žumanca idu u šerpu, koja još naravno ne radi, nije zagrejana. Sada taman ću uključiti da mi se greje ovdje voda. A ja ću za to vrijeme da umutim žumanca sa 150 grama šećera. Evo ovdje sam stavila i sada ću da umutim na penasto. Evo, taman sam umutila. I sada na srednjoj vatri, jer nam se ova voda dole zagrejala, dakle na pari, tačnije, miješamo žumanca dok nam se šećer skroz ne rastvori, a onda kad se on otopi, onda je potrebno i malo da se zgusne. Sve ovo zavisi od količine jaja, koliko dugo ćete da kuvate, i od veličine tih istih jaja i od šerpe, odnosno dna, koliki je prečnik. Ako je širi, naravno brže će se skuvati nego ako je neki manji, jer onda će ići u visinu ovaj fil umjesto u širinu. Tako da od svega toga zavisi, ali računajte nekoliko minuta pa do 10-11, zavisi, kažem. Budete tu pored i bitno je da mešate. Ovo je možda najdosadniji deo pravljenja reforme. Nije težak, samo je dosadnjikav jer mešate i ne radite ništa drugo. Mislim, ja uglavnom iskreno sada kada sama radim bez kamera i svega, ja na onom šporetu iza gdje imam više ovih ringli, na jednoj ovako paralelno mešam ovaj maslac i čokoladu, u isto vrijeme ovo vrtim i onda mi nekako skratim proces svega toga. I evo ga, to je otprilike to. Ovako treba da bude gusto. I sada možete, probala sam jednu drugu varijantu i u redu je i jedna i druga, da sipate otopljeni maslac i čokoladu sada unutra u ovaj fil, naravno gasimo vatru, ili da prespemo žumanca u čokoladu. Na kraju dođe na isto, potpuno je sve jedno, tako da ću ja sada da sipam u čokoladu. Predomislila sam se, ipak ću staviti čokoladu i maslac u ovu veću, zato što je veća pa će se preohladiti. Sipam sve unutra, evo ga. To je to. I sada, nekada čak ne uzmem mikser da promešam, nego malo duže samo mešam ovako dok se sve ne sjedini. A možete da uzmete i mikser, naročito početnici svakako uzmite mikser, ali nemojte predugo da miksate. Jer je suština da ne ubacujemo unutra vazduh, iako je sve vruće, bez obzira, da bi bila onako gušća i onako malo lepljivija ova krema. Za one koji su do sada radili samo onaj hladni fil, odnosno kada se maslac dodaje na kraju, kad je ovo prethodno hladno, onda se pitate kako će ovo da bude gusto ikada, ali bit će, verujte na reč, kada se dobro ohladi itekako. Pritom, ono što je sada važno kao napomena, jeste da ne sme da bude u frižideru kasnije, pošto ja stavim na kratko i u frižider posle, predugo, jer će skroz da se stegne i onda ne možete da mažete. Tako da bitno je da bude onako negde između. Pokazat ću vam na kraju krajeva, pa ćete znati koja je to faza. U svakom slučaju, iako je ovako sada skroz, pogledajte, tečno, bit će gušće kada se i maslac i čokolada stegnu, odnosno prohladi. Evo, to je to. I sada fil ostavljamo, nakon što ste ga dobro promešali ručno ili mikserom, stavite sa strane prvo na sobnoj temperaturi da se hladi, a mi prelazimo na pravljenje kora. Rernu sam uključila na 180 stepeni, odnosno nisam, tek ću. Dakle, 7 belanaca u jednoj činiji, 7 belanaca u drugoj činiji. Ukupno imam, samo ću ovako da obrnem, ukupno imam 250 grama šećera i ovaj ću šećer otprilike rasporediti na, to je to, obe činije.
A sad, zašto kore pravimo ovako odvojeno? Zato što se u ovoj velikoj tepsi peku 2 kore. Dakle, od 7 belanaca pa od drugih 7 belanaca. Da bi vam bilo prosto jednostavnije, da umutimo prvo jednu koru, jer kada bismo sve zajedno umutili, radila sam i to nekada, ali onda se belance onako malo splasnu i odvoji se ova belance budu onako malo tečnije i to baš nije najbolje. Dakle, prvo ću umutiti ova belanca i šećer, pa ću tek onda dodati unutra orahe. Dodajem malo soli. Evo, sad ću vam ja pokazati kašikom koliko je to gusto da biste imali osjećaj kada pravite. Dakle, evo, to je to. Nemojte više od toga jer će biti pregusto, samim tim bit će suviše suva, a nije nam to cilj. Kora. Ovdje imam 400 grama mlevenih oraha i sada ću otprilike, koji je perfekcionista, ja nisam, ode mi, taj neka meri tačno 200 grama u jednu koru pa 200 u drugu. Ja računam da je to to. Evo. I to ćemo onda ručno da izmešamo i stavljamo u pleh. Ovdje mi je veliki pleh. Tako. To je onaj veliki za rernu. Znate već, najveći što ide. I sada 7 belanaca, 200 grama mlevenih oraha ide da se peče. Kada sam rekla, ako želite manju reformu, samo prepolovite sve mere, ovo bi vam bilo dovoljno. Dakle, od ove jedne kore posle isečemo 3 i sasvim dovoljno za jednu finu reformu. Ko neće da pravi ovako jednu ogromnu, kao što ja sad pravim. Ravnomerno, lagano rasporedite po pek papiru sve do kraja. To je to. Vidite, lepo se rasporedila jer nije bila pregusta, a i samim tim bit će sočnija. Pošto ovo nije puslica, malo ću samo da tresnem, nećemo da je sušimo u rerni na niskoj temperaturi, već normalno na 180 stepeni. Pečemo od 12 do 15 minuta. Provjeravat ćete, ali manje više od 15 nije potrebno da znate. Ovu drugu koru ću da umutim neposredno pre vađenja ove prethodne, zato što ako bih sada umutila, to bi, opet sam rekla, već onako opalo i ne bi bilo to. Dakle, sačekamo nekih 10 minuta i onda pre vađenja one kore mutimo. Evo, sada mi ističe otprilike 15 minuta, ja sam gledala koru. Ovdje mi se fil fino već prohladio, ja ću uskoro da ga stavim u frižider, ali ću samo prethodno da umutim drugu koru sa ostatkom šećera. Evo ga. To je to. Sada ću unutra da dodam i ostatak, evo ga, oraha. Tako. Promešamo i sada vadimo ovu koru koja je pečena i stavljamo ovu drugu da se peče. Evo ga. Početnici, gledajte ovu grešku koju stalno pravim, iako početnik nisam. S ovim sam bila ovako pritisla malo koru, tako da vodite računa, možda je najbolje vaditi krpom i onda nikad ne napravimo ovo, ali nema veze, to je sve u redu. Sad ću prebaciti sa pek papirom, celu koru ovdje da se hladi, a na ovaj vrući pleh stavljam novi pek papir i dok je još zagrejana ovako i vruća rerna, stavljam i drugu koru da se peče. Evo. Pošto je jako vruće ovo ispod, morat ću da
brzo rasporedim, da ne krene da se tope ova belanca na, evo ga, ovom plehu. Izravnajte koru koliko možete i ide da se peče. Hop, hop. A dok se ona peče, taman ću da iskoristim priliku da ovaj krem naš čokoladni stavim, pošto je već prilično prohlađen, da stavim u frižider pa će biti spreman za filovanje vrlo brzo. Evo, i druga kora je tu, ispečena i sada, taman dok se ona ne prohladi kao i ova prva, mi imamo vremena da malo promešamo još naš fil koji je u frižideru i on će biti spreman kada kore budu hladne da filujemo. Treba će nam sigurno jedno 10 do 15 minuta, malo sačekamo, ali to je u suštini to. Evo, sad ću samo da pokažem kako se pri ivicama više hvata, odnosno postaje gušće, pa ću malo da promešam. To inače radim dok se hladi u frižideru, s vremena na vreme samo malo promešam. Eto, da bi ravnomerno bilo svuda rashlađen fil. Vratit ću ga nazad. Izvadit ću i ovu koru iz pleha jer će se tako brže ohladiti, a i treba će mi pleh jer ću u njemu da filujem našu reformu. Evo, bukvalno dok sam išla da operem ovaj pleh, manje prošlo ni 5 minuta, pogledala malo u telefon. Dobro da sam otvorila frižider i pogledala, jer je, evo, pogledajte kako se već stvrdnulo. Da sam ostavila malo duže, bilo bi suviše čvrsto. Ako vam se to kojim slučajem desi, morat ćete ponovo da topite, što da vam kažem. Tako da proveravajte, gledajte. Vidjeli ste, evo, sa vreme sam vam govorila kad sam stavljala i koliko je to sve trajalo. Dakle, ne previše, vrlo brzo se ovako malo stegne. Ne sme biti više od ovoga. E sada, ovdje su mi dve kore. Jedna je ovo još mrvicu topla, ova druga nije, tako da ću krenuti s ovom skroz hladnom. Pa ću preći na ovu toplu. Ovako. Ajde prvo da vam pokažem u stvari kako sečem ove kore. Evo, tu mi je jedna. Uzmite lenjer, ja to sad zbog vas kao pravim se važna pa sam uzela lenjer, inače to ne radim već od prilike, ali da biste bili sigurni, naročito ako prvi put radite. I onda, ja znam već da ovdje je 30 cm širina i da ću otprilike na svakom 10 cm, to je svaki, evo 10 i 20 ovdje, da zasečem. Tako, isto tako i sa druge strane. Evo mogu i na sredini da bi mi bilo lakše. I na kraju. I sada sečem makazama i pek papir i sve, da znate ništa. Možete i ako hoćete nože, meni je ovako prosto jednostavnije. I sečemo do kraja. Uzmite neke velike makaze, ja ih nemam, ali bit će vam lakše ako imate. Naravno, samo za kolače, nemojte neke koje koristite za nešto drugo. Tako. I to ćemo isto da uradimo i sa drugom korom, ali ne moramo odmah, možemo nešto kasnije, jer sada počinjemo da filujemo. Evo kako. Uzela sam ovaj veliki pleh, zato što nemam jednu tako veliku tepsiju. Prvu koru okrenete na ovu stranu ovako, jer ćemo tako lakše da skinemo pek papir. Skidajte ga lakano da vam se kora ne pokida, a ako vam se to ipak desi, ne brinite, malo čokolade samo kao lepak zalepite u koru nazad i bude ok. Evo ga. Tako, to nam je prva. I sada. Ovaj fil koji imam ovdje, pošto ću imati 6 kora, delim na otprilike, naravno, 6 delova. Dakle, neko voli da stavi preko cele reforme potpuno novi ganaž ili neki novi fil. Ja ne, jer toliko jako volim ovaj gusti fil da mi svaka dekoracija u stvari pokvari ovu divnoću od ovog fila. Tako da ja ovo delim na 6 delova otprilike.
A vi, ako želite neki drugi fil preko da stavljate i neke druge dekoracije, onda delite na 5 delova. Ovo razmažem. I ne morate da brinete ako ode malo sa strane, zato što ću svakako sa strane da namažem ovaj isti fil. Pogledajte kako se lepo razmaže. Šta ide sljedeće? Sljedeće ide nova kora. Okrenete ovako i hop, preko, stavimo, malo utapkamo i skidamo papir. I sada idemo novi sloj ovog lepog fila. Razmažemo i sad tako do kraja svih 6 kora. Ono što sam rekla, da možete da napravite i od 3 kore. Sad mi malo ćemo da naravno da preterujemo i imamo 6 kora. I 6. kora, evo je za kraj stigla i hopa, odozgo stavljam ostatak fila. Kao što sam rekla, vi ste mogli ovaj fil ceo da stavite u prethodnih 5 kora, na prethodnih 5 kora, a da preko sada pravite neki lep ganaž. Možete. Ja, iako ovog fila nema uvek dovoljno da mi sve obloži sa strane i svuda, meni on neuporedivo draži nego bilo koji drugi preliv, zato što mi pokvari ukus ovog dobrog fila. Kažem, toliko je dobar da mi onda žao i grota da bilo koji drugi nekako umanji njegov ukus. E sada, ako volite, stvarno, ako ste esteta i mnogo vam je bitan izgled, meni je uvijek bitnija suština, odnosno sadržaj od izgleda, možete da isečete kada se stegne. Znači, nemojte da filujete okolo ništa, nego stavite u frižider kad se skroz stegne i sečete nožem da vam budu skroz ravne ove tu ivice i onda da napravite neki savršeni ganaž. Ja to nikad skoro ne radim jer je ukus neponovljiv. Ide u frižider pre nego što mi skroz padne, jer je sada ovako pod reflektorima, da se stegne. I evo lepotice, gospođetine reforme. Ovo nije reforma, ovo je reformetina jer je baš ima, teška je koliko je velika i koliko tu svega. E sada, trebalo bi da odstoji malo duže, nekoliko sati, pa cijela noć bi bilo stvari idealna, da se dobro sve to opusti, pa ohladi, pa stegne. Međutim, evo ja zbog reflektora i cele ove skalamerije od kamera sam morala samo nakon sat vremena već da vadim i da je sečemo i probamo, tako da u odnosu na ovo što sada vidite, sutradan je još bolje. Mislim, sad ne vidite, sad ću da isečem pa ćete da vidite. Okrajak ja volim najviše i njega ću sada da isečem. Oho, evo je, ode i ovako lepo. I evo, krenut ću je sada i ovako. Malo mi je nezgodno za sečenje, ali potrudit ću se pa da vidite. Opa. Tako. Neko voli da je jede kada je tek izvađena iz frižidera. Dok recimo moj muž voli da je izvadi pa da je ostavi malo da omekša. Međutim, ona je onako nije sada trenutno dovoljno stegnuta pa je taman. A sada ćemo da probamo. I evo, reforma kada je lepo jedete, trebalo bi da ima ovako meke korice. One nisu sočne, nisu natopljene ni sa čim, ali su mekane jer su fino od ove čokolade omekšale i jer su pune samo oraha i belanaca i čokolada koja je strašno je dobro ovo. I ono što je najvažnije jeste da kada je najukusnije, onda je, već znamo svi, bre.